Deca iz Čortanovaca goste su dočekala veselo i uz pesmu. U celodnevni boravak objekta Đurđeva upisano je 30 mališana. Veseli su i zadovoljni. A šta rade u vrtiću i kako im je, pitali smo ih. Kaži ti meni, kako je tebi ovde u vrtiću? Lepo. Šta vi sve ovde radite? Igramo se, jedemo, pričamo, pevamo pesme, gledamo televizor. A vi ovde spavamo. A vi ovde imate i jednu bebu? Da. I šta sa bebom vi radite? Igramo se. A je li pazite? Da. A je li volite? Da. Kako je vama ovde u vrtiću? Lepo. Šta vi sve radite? Igramo se, pa spavamo, jedemo, učimo pesmice, čitamo. A šta ste vi do sada naučili? Naučili smo neke pesmice. Tebi lepo ovde? Da. Šta vi sve ovde radite? Jedemo, spavamo. A šta jedete? Pa sad smo imali pizzu i jogurta. A s čime se najviše igrate? Pa tako sa kockicama, sa sudovima i tako. Onih malo starijih koji se pripremaju za školu ima ukupno 15. Uče, računaju, pevaju, zabavljaju se, što i sami potvrđuju. Tebi ovde u predškolskom? Dobro. Šta vi sve radite? Pišem u brojeve. Jesi ti naučila nešto za predškolu? Ko ti pomaže najviše ovde? Maja i Daca. Vas tri ste najbolje drugarice? Da. Da. Kako je ovde? Lepo. Šta vi to sve radite? Crtamo, radimo radne listove, pišemo brojeve. Kako je ovde, Mila? Lepo. Hoćeš nam reći šta ti se ovde najviše dopada? Kompjuter. A pored kompjutera, da li se vi igrate, da li učite, da li pevate? Da. Šta učite? Brojeve. Sa objektom Đurđevak u Čortanovcima, predškolska ustanova Boško Buha pokrila je sva naseljena mesta opštine Inđija.